Trenutno najznačajniji sportski događaj u našoj zemlji, pogotovo kada je odbojka u pitanju, jeste finale Kupa Srbije, koje su kako sportisti, tako i navijači željno iščekivali. Odbojkaški klub Mladi Radnik ove godine postao je pravi hit kada je u pitanju Superliga Srbije i trenutno se nalazi na četvrtoj poziciji. Ono što je najaktuelnije jeste njihov odlazak za vikend u Novi Sad, gde će igrati polufinale Kupa Srbije sa odbojkaškim klubom Ribnica iz Kraljeva. Šef stručnog štaba Dragan Bonić kaže da je njegova ekipa fizički i psihički spremna, da su na greškama učili i da se nada što boljem plasmanu. Mi smo u četvrtfinalu izbacili aktuelnog osvajača Kupa i trenutno prvoplasiranu ekipu na tabeli Crvenu zvezdu. Samim tim pokazali smo da smo spremni za velike utakmice, za velika dela. Normalno, finalni turnir i samo takmičenje Kup je drugačije od prvenstva i od play-offa. Nema popravnog, jednostavno, trenutna inspiracija tima, igrača može da donese prevagu. Mi smo igrali sa Ribnicom dve utakmice ove godine i dva puta smo ih pobedili maksimalno 3-0. Međutim, oni su, kao što je Vasić rekao, dostigli formu. Poslednje dve utakmice obezbedili su opstanak, dobili su na samopouzdanju. Igrači su svi zdravi. Odlično su trenirali ove nedelje. Imali smo malo problema sa Ištvanom Šulcom, koji je bio prehlađen, ali naša lekarska služba uspela je da ga oporavi za jedan dan, tako da će i on biti spreman za sutra. Evidentno je da su dobro radili poslednja tri meseca, da nismo imali tih zdravstvenih problema, to je dokaz da je ekipa spremna i sutra maksimalno ulazim u taj meč. Mi smo Vojvodinu ovde pobedili 3-2, tamo smo izgubili 3-1, da kažem, zbog nekih okolnosti u tom četvrtom setu, kada smo stigli sa 21-16 na 23-23, sudija nije video dobru loptu i as Luke Marinkovića, tako da sve bi bilo otvoreno da smo dobili taj set u Novom Sadu protiv Vojvodine. Dosta puta smo govorili o Partizanu, da nam ne leže, da ove godine, da kažem, oni su peti, a ono što su dobro odradili, ako ih neko pita, to je sigurno znači da su nas pobedili maksimalno i u Beogradu i ovde. Iskreno, da uđemo u finale, pa ili Vojvodina ili Partizan, sve jedno. Kapitan Mladog Radnika Nikola Vasić kazao je da će zajedno sa svojim saigračima dati sve od sebe, maksimum igre i maksimum želje, i truditi se da opravdaju poverenje koje im ukazuju navijači i nada se da će tako biti i ovaj put. Mislim da smo izuzetno dobro radili tokom cele nedelje. Sam ulazak na taj finalni turnir je jedno novo dokazivanje za ovu ekipu i mislim da utakmica u subotu protiv Ribnice i to što je polufinale dovoljan motiv za sve igrače da daju svoj maksimum i da pokušamo da se mi nađemo u tom finalu u nedelju od 18 časova. Kažem još jednom, stvarno smo dobro radili cele nedelje. Iako prošle nedelje smo izgubili kod nas protiv Željezničara 3-2, nije nam poremetilo samopouzdanje i mislim da smo još jače radili ove nedelje i mislim da je to prava forma koju smo dostigli i da iako ekipa Ribnice je izuzetno kvalitetna i u posljednje vreme pruža kvalitetne partije, mislim da smo u ovom trenutku bolji od njih, ali kažem još jednom, Kup je specifično takmičenje. Ko pobedi ide dalje, ko izgubi, ništa izgubio, vraća se kući, tako da daćemo sve od sebe da se nađemo u finalu u nedelju. Svi poštovaoci sporta i navijači naših odbojkaša, podržite ih do njihovih novih trijumfa.